Recimo, malo pre sam nišao na neočekivan problem, a to je sa željom da otvore dečji vrtić. Vi znate da je potreba za dečjim vrtićem veća nego što je mogućnost naša i ja sam apelovao da ljude koji se bave privredom i koji imaju kapacitete i finansijsku mogućnost da to rade, njima je odgovor bio da je ovo industrijska zona i da to po zakonu nisu mogućnosti. Radit ćemo na tome, vidjet ćemo i ja sam siguran da uz dobre argumente možemo i administrativne barijere tog tipa rešiti, jer kao što, evo, Aleksandra kao PR grada, suprug radi ovde u ovoj kompaniji, a imaju malo dete, a želeli bi da prošire porodicu, siguran sam da bi ovakav jedan vaš doprinos da napravite obdanište u fabrici itekako bio ne samo za njenu porodicu, nego za većine mladih parova koji ovde takođe rade. Ja vam hvala, zahvaljujem u moje lično ime, u ime grada, što želite da date takav doprinos razvoju našeg grada.